Janja, evo za tebe, znam da ti moraš da odgovaraš za vreme mandata, vrlo diplomatski, nikoga ne uvrediš, ali mi imamo ovu našu rubriku Ili-ili, gde od ponuđenih devojaka iz našeg show biza, estrade, zadruge, ludnice, haosa, treba, po tvojom mišljenju, da izabereš misicu. Znači, mi ti dajemo dve, ti biraš jednu, pa ide dalje. Ajmo, naši predlozi su Maja ili Tamara, odmah u glavu. E pa evo, ja odmah moram da naglasim da je lepota samo ulazna karta. Mi stvarno mora da bude kompletna ličnost i pošto su danas lepo ponašanje i kućno vaspitanje postali prava retkost, eto, a ja devojke ne poznajem lično, nemam na osnovu čega da ga odlučim. Žao mi je, lep ti odgovor, ali mi je žao. Ali eto, Maja ovde sa nama, reći su Maja. Moraš da kaš ili Maja ili Tamara? Maja. Dobro, ajmo dalje. Maja ili, pa što da radimo, jeste teško. Maja ili Iva Grgurić. Filipe, poznate ti ova devojka. Zaista je teško, jer sad samo na osnovu izgleda mogu da odlučujem, a sve su devojke lijepe. Pa izgleda matematičkom takmičenju. Viš kako zadruzi, vreći. Pa ja, ovo je samo na bazi nekog tvojeg doživlja. Nije ovo stvarno, neće stvarno biti mis, nego ti ovako kažeš, jer ti si mis. Devojku desno ne poznajem, pa nek ostane Maja. Hvala. Dobro, ajmo, Maja ili Stanija, Majina drugarica. Koja je malo pre otpratila. Znači, Maja ili Stanija? Sad nezgodna pozicija, ne znam šta da odberem. Eto, neko ostane Maja, ne poznajem Staniju. U redu. Stanija ću da... Soraja ili Maja? Pa, izvini. Kako nezgodna pozicija, sad ne znam šta... Ne znam, ne poznajem ni jednu od ponuđenih. Pa dobro, samo na bazi, evo, fizičkog izgleda, fotografija, ovo je igrica, ovo je forica, nećete niko uzeti za zlo. Pa obe su devojke koje vode računa o svom izgledu, ne mogu ni na osnovu izgleda čak da doberem, ali opet Maja u studiju, nemam koga da kažem nego Maja. Ok, Maja, dobro, Maja ili Ana Korać. Ana nije u studiju, ali bila je i ona nekad u studiju, pa... Pa evo, prepustit ću ovom delu da mi pomogne, da mi pomognu sa odgovorima. Jes pa da me Barbara ubije. Pa pošto je Maja, to je stiče. Jel Maja? Maja ili Ana, ajmo. Nije dovoljno što sam je popio za njih, sad moram i ovo. Samo odgovori, da izaberem. Ajde, Maja ide do kraja. Maja? Jel to to? Tak i dođeš mi 100 evra. Kraj, Maja. Maja ide sledeće godine. Ide dalje. Tako je. Na izbor za mis. Majo, jel bi iznala tu ulogu? Kamo lepe sreće. Pa što da ne? Mislim, hvala, naravno. Ja bih baš voda Maja bude izbrosa. I ne pobedi, samo priđe. Dobro, nisam ja, znaš kako... Povrediš druge ove koje... Gdje si našao ovu moju sliku? E, Majke, zamenit ću je. Zamenit ću je. Stavit ćemo neku lepšu, koju god ti želiš. Molim te. Mislim da više imaju tamo prolaze devojke koje su onako prirodnije, ali mislim da bih ja snašla u toj ulozi super. Snaša bi se ti, znala bi koga da one sposobiš. Da, tako je. Estetske korekcije nisu dozvoljene našim takmičenjima, jer se i dalje se ceni ta neka prirodna lepota. Mada ja smatram da ako neko nije zadovoljan nečim na sebi i svi imamo neke svoje nesigurnosti, imam ih i ja, da treba to da ispravi. Da. Okej. A koja je razlika između to Miss i onaj Woman Secret? Šta? Woman Secret je modni brend, a Miss takmičenje... To je brend, Woman Secret je možda Victoria Secret. Ženski Secret, Woman Secret, da. Victoria Secret. Šta pitaš? Koja je razlika između tih devojaka tamo i ovo? Jesu one takmiče za Miss ili ne? Ne, to su... Oni su fokusirani na revije. Tako je, to su fotomodeli, a izbor za mis, ono što mnogi ljudi ne shvataju, izbor za mis nije u vezi te neke spoljašnje lepote, nego unutrašnje. Čime se bavite, šta promovišete, šta znate, da li znate našu istoriju, kulturu. Majo, ti si spremna, ful. Ful! Pa još ako su glavni gradovi u pitanju... Ko je pohidaćeš? Glavne gradove, sve prestaje želju, to je to. Meksiko, da. 2023. Maja Marinković. Samo da pominješ mir u svetu, ozonski omotač, rupu... Tako je. Klimatske promene i to je to. I decu u Africi. Tako, i malo na životinje da se osvrneš i to je ok. Tako je.